Zdravo svima. Ljubav nije dovoljna. Jovana otkrila detalje raskida sa Draganom. Vila me ne zanima. Ne uzimam tuđe. Jovana Jeremić je upravo bacila bombu o svojoj vezi sa Draganom Stankovićem. Pričalo se da su raskinuli, ali Jovana je rešila da sve razjasni. Svi bruje o raskidu Jovane Jeremić i Dragana. Ali evo šta je najzanimljivije. Jovana želi brak i još jedno dete. Za Draganu Stanković je to neprihvatljivo i tako je počela cela svađa. Sve je to bila njegova laž dok smo bili zajedno. Samo sam bila toliko zaljubljena u njega i nisam mogla da prepoznajem to. A Jovana veruje da je to sljedeći korak u njenom životu. Neki su šaputali da se iselila, jel da? Da. Posle njegove čvrste odluke da ne želi decu sa mnom, odmah sam napustila njegovu kuću i iselila se iz njegovog doma. I ne pomišljajte da je za nečijim parama, Jovana ima svoje. Dakle, da li će biti preokreta? Vreme će pokazati. Ostanite sa nama za još novosti i ne zaboravite da lajkujete za vašu dnevnu dozu drame.